Vita e Dragz. No, ja da ne misliš autobac koji mi uvideš, jebote, sad će. Ej, pa to ima Volkswagena. To je dokaz malo najsiljački su vozači, oni koji vode Volkswagena. Yes. Kupi, ne znam, ne znam. Kup ti meni njega, nek sam ja siljak. Volkswagena? Kup ću mu kec. Kup sad. Nešto što sam ja obukao. Ovo. Sad kad ja uzmem tečnja zamaraka kredita. Bespovratnog. Ja, znači, da se daju bocina. Daju kad i penzionerima na zdravstvenu legitimaciju. Ima taj neki penzionerski, kažu ako rikneš ne vraća niko. A? Uvijek ne vraćam. To sam čula priču. A možda do 5000. Koliko je tačno, ne znam. Krivo nas to nije vratila kredita. Ja nije vidim tu da nikoga ne vreće. Jer meni počelo pričati, ja gađem mršu pizdu maternu, meni ne pričaj to. Ej, svak zajebaj. Svak zajebaj. A što je to kriv Clinton? Ja sam me zvali iz Hipo banke. Ti me širi snimaš meni pa me zajebava. Sa? Da, misliš? Hipo banke ga su me zvali. Samo ti čera, idu se bijele linije i ne skiraj. Evo vas se pravi vikendicu. Pa se pitam, otkud mu ima sitno, mora li ima sitno? Evo, to poslovno prostor. Želi jadi, jagla, jer neđe ovdje radi. Koji jagla? Leće tu da neđe radi, maglić, čuva maglić. Kad je sve propalo, ne ga primio kod čuvara. Hoćemo drag se ne ići kod njega, dajem mu koju jabuku. Nećemo drag se ne ići. Ha? Nećemo. Spavat se, spavat se, spavat se. Nećemo, a tu buš, nego nije. Sirnem, ako izađu na pružbe, izađu, da ne imi mjeti. Hoće. Ajde, dolazit će. Dobro. Hoće, dolazit će. Donijer će mi ići mi. Dobro. Ovo smo nekad stavili vode piti. Nekad. Smo išli piješi. Ej. Sada da si išao danas pješke pa se vraćaš pješke posle ovoga, opa. Pa išlo je to nekad, volam bih. Pa nekad dok se nije oslobodilo. Bani ova država, parokija. Jer je to toga sad osim onih što idu za zdravlje sretneš. Da šeta neko. Evo ga, ovo je dobra opća. Šeta. To je Megan stari guzun, on je ti 3000. Pa neću stari, sve novce. Pa 2003. godište, četvo tako. Ja to. Imam 15.000, mogu kupi šta hoću. Da ti ja kažem šta da kupiš, ali ne poslušat. BMW-a kakvog. Ma neću, hoću džipa. Ko Salamadija. Hoću džipa malog sa dva vrata. Sad najdraga se vozam, što nikoga. I dva sjedišta. Gdje pašte? Pa Natalija. Natalija u krivu. E to sam prekiče na brodu videla kad sam se vraćala i na ježnost. Dječačić, pa možda i Matrića je drugo. Sjedi odsud. Imam povredne radu. I vozi! Vidi. Koliko se vala sjekao prste. Dragi sam napajan, stavila ruku i cjekirom tu. Dijete toliko malo znači. Zašovala, pitala se vali. Gdje si vali? Prste mi posjekli šeka. Tako i umre seka ran, kad je god ovdje povrede ima. Pa ne iskustva vlada. Pa ja i ona, se vadi krv. Punac ti je bio, tri put. Udari čekićem treći put, idu pičku maternu viču. Šta je? Ugađao se ponad. Jebija na iskustvo. Ovo nama da trak se kovo auto zadnje. Ima li nekako raseriju. E, ovako vas ima. Ovo ti vas ovako da jebu, sad se stiskao. Ej, daj, da ta vas zapale, daj, da zabe ništa. Pa reci, ja vas ja tebi na turi, a što vas troju džabe, dok ljubu gdje trebalo. To ono ovako govora, nako. Ne znam što ima Bora. Je li Mitar ili Bora? Bora, Tešić. A reko Mitar? Pežo, neki mali. Evaki Pežo, ovi, pederski. Ti što se zna? O, ne bi ja bježao od Pežoa da nije nizak. 10.000. Pa nije, više je nego onaj moje. Ima dva vrata, dva sjedišta. I ovo je apostol veliki. I steće nam i staviš. Na direkt. Vozamo se i u čipu, ajde. Citar dan po gradu, samo krugu.
da će oni vikat okle majke im bile okle i sa sve za nakrat. Apali. Apali, cita vrat. E da samo čita vrat. I posle rata. Jeste. Tako kad je Pavle Vujšić u onom filmu, kaže da sam bio predratni bogata šatnije, bit će i posaratni. Prc. E, evo Marko, ovo je zustari auto. Ne vidio ko je brz možete. A savio si ovaj... Ima kćerku udar, preto ko je. Pa eto i što on radi, meni ovako i neđe isto. Kaže, ima jedna dobra, kad mu kaže od 67. godište, tako volam ti meni zagibajš. Marko, ona ima, znaš ko je... Ona ne može ovako, ti ja sam... Ne zna, zato što ne zna. Ona kaže, kad me čovjek vidi, rekao mi, evo je dobro. Kako se pati? Kad se počne žaliti, kaže, mi kako ti prestaviš je pričati. Ovo je naučio. Uff, ne kaže, kako mi boli. Nedelja. Nedelja, sve je prazno. Sam se sretko ušutio. Jedna diše.